Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli kod mene na jednu drugu lokaciju. O čemu danas pričamo? U stvari radit ćemo više nego što ćemo pričati, ali ne možemo bez divana. Naime, ovde je situacija takva kakva jeste, znači da su radovi još neki u toku i da ima svega i svačega. I da ja još nisam našla mesto ovde gde bi mi bila bašta. A opet me žao da propustim godinu, da nemam ni paradajza, ni krastavaca, ni tog malo bar za salatu uz ručak. Tako da sam odlučila da napravim tu nešto malo, jedan ćoškić, gde ću to da posadim. Nije trajno mesto, ali ću posaditi čisto tako da imam. Tako i vi, ako živite u stanu, vrlo lako možete na balkon da posadite. Pa da imate, ja stala sad ovde ove dve velike saksije i u njih ću da stavim krastavce. Ovamo sam preašavila jedan deo mali, tu ću da stavim paradajz. Znači, jeste da je sve nešto skučeno, ali eto, čisto da se nađe. Tako da kažem, može da se gaje, ljudi gaje na balkonu ozbiljne stvari, paradajz, krastavce, a salatu, jagode, da, to moram isto da vam pokažem, sad ću vam pokažem šta imam sve. Možda prvo da vam pokažem da je tamo je haos, ima piska, cripa, svega živog, tako da tamo bi mi bilo najlepše nešto za baštu, ali pošto tamo još ne može, jer treba da se pravi ograda i treba da se tu rovi i sve, onda sam odlučila za ovaj mali ovde kutak, tu mi je između terase, i šupe, i tu ću da, tu je zavetrina, ima čitav dan sunca, sad je predveče, pa se to baš dobro ne vidi. I odmah da kažem, znam da će biti komentara kao, što nije okrečeno, što nije ovo, što nije ovaj zid okrpljen, što nije ovo, znate kako uvek se nađe neke mane, nije zato što su radovi u toku i zato što sam tako u mogućnosti. Sad ću da vam pokažem moju baštu. Nije baš bašta, ali evo začinsko bilje. Ima tu malo žalfije, vlašca, nane, korijandera, bosiljka, jagode su tu. Banana mi je katastrofa. Ako ima neko savet za bananu, ova je od prošle godine, i samo se suši i zavrću se listovi i ja ne znam više šta ću. Sad sam iznela ovdje da vidim pa šta je Bog da. I ovaj korijander mi se nešto spurio. Da li mu ne odgovara mesto, ne znam. Ali su zato jagode. Uvijek da sam posadila ovako, čisto eksperimentalno, u ovu cev PVC. Tu sam izbušila rupe. I onda u to stavila jagode. Pa sad ćemo da vidimo šta će biti. Ali evo vidim, lijepo cvetaju. Ove sam ostavila čisto za... Ako ove ne uspeju, ali uspevaju. Evo i ova je čak sakriveno, ali... Dosta dobro, onda kažem, ima cveta, što znači da će biti jagoda. Ne znam da li se zametnulo. Inače, ove jagode sam kupila preko Facebooka, što više nikad u životu neću raditi. Kod nekih što se reklamiraju kao mini voće. I kao dobijete, naručite 10, dobijete 11. Ja mislim da su 80 dinara po komadu, ali poštarina je 600 dinara. I na kraju kad sam ja to otpakovala, ne da ima 11, nema ni 10 što sam naručila, nego svega 8 komada je stiglo. Tako da, to sam sad radila i no, nikad više. Ovde je lavanda, vidim, jedna se suši i ovde je rasada paradajza. Kane sam uzela neke na pijaci cvetnoj u Somboru, pa ću njima isto naći mesto. Ove su mi bile šarene, ja nemam tako te šarene i ove tamne. Imamo one obične. Evo za sve one koji su pitali gde je Srećko i šta je sa Srećkom. Srećko! Evo ga. To je glavni. Inače, lavandu sam planirala da posadim ovde ispod terase. Tako kad sedimo ovde da bude lijepo. A ovo, jedna mala magnolija. O, pa ti si već krenuo da radiš, vidim ja. Tebi tu baš odgovara. Ovaj deo sam prešavila jedva. Jer tu je ispalo i crepa, i cigala, i stakla, i svačeg nečeg. Ju. Šta je to sad? Tu ti meni pripremaš zemljište. Ju, pa da, jako si. E sad,
Koliko sam ja videla, imam 4 paradajza, imam 2 hibrida maratona i 2 ono volovskog srca i uzela sam 2 cherry paradajz, što je moj omiljeni, ali vidim da mi je tu malo mesta. Ili ću zbiti ili ću nešto, ovamo ne mogu, nekako bude ladovina, ali vidjet ćemo uglavnom. Idemo da sadimo. Da, ovde će doći krastavci. Sad ovde imam još 2 krastavca, vidite kak se lijepi. 2 krastavca i neću u ove saksije samo da ubacim. A posle ću praviti jednu konstrukciju, jer oni moraju da vise onako. Pošto su velike saksije, odmah ću ovo moje začinsko bilje da tu okolo posadim, da vidim, možda će mu biti bolje. I tamo će biti od bubica da ga štiti, kako to miriši. Sad imam ovde, pored krastavca, žalfiju i korijander, a ovde mi je nana i bosiljak. Ostao mi još flašac i sad ću doprobam da ga podelim na pola i u obe saksije da ga stavim da vidim malo da se razmnoži, možda će biti bolje. Super se deli i evo ima mali lukice unutra. Tako da ću probati da ga samo popolo onako pokidam. Za jednu i za drugu saksiju. Tu između. I u nešto. Ovdje su mi bile inače muškatle. Sad imam ovdje neke i travkica, to ću odmah da izbacim. Pa ćemo da vidimo šta će da bude. Možda se i raširi lipo. A ovdje ćemo drugu. Evo ovdje u sredinu. Malo možda dublju rupu da iskopam. Jer to je ipak lukac. I stavite rukavice, nemojte biti seljanka kao ja. Ja uvek kao stavljam rukavice i na kraju kad krenem da radim, onda ne stavim. Samo ovo da izbacim suvo od škatla. I evo ga, krastavac, ostalo se mesto ovde. Da stavim onako, da možda se penje. I eto bašta. Sad mi je još ostalo dobro da zalijem i da vidim šta će s ova dva, ovo su čari paradajčići. Njih moram isto negde da smestim, a ove da zalijem dobro i da zalivam i dalje, kao i krastavce i sve ovo ovde što sam posadila. I sad me zanima, trebaju mi oni štapovi za paradajz, jel te? E sad, tu se kod nas kaže tačke za paradajz. U nam sada, u Somboru nema niko pojma šta su tačke za paradajz. Ovde se koriste i reč kao kolac ili ne znam nija šta. A kolac je opet kod nas nešto drugo. E sad, mene zanima kako se kod vas zovu te pritke ili već kako li kažete to što se paradajz, šta je pored paradajza, to drvce, pa onda vezujete paradajz za njega. Napišite mi kako vi to zovete. Živo me zanima. Ovde treba mnogo više vode od 5 litara, ali da vam pokažem, ovo će biti što god lipo, ovde sam baš sretna sa ovo. Vidite kako je slatko, baš će to biti ovako kad se to sve onako lipo raštrka. Biće dobro, i dok ne napravim jel konstrukciju za krastavce. Evo gosto čeri ovde. I ovo što smo sad posadili magnolise, dobro. Odmah sam malo tu raskrčila i oko terase. Još mi je ostalo da smestim jagode negde i lavande. Juuu, pa je li to lepo? Juuu, pa ja te nisam ni videla kakav si beo. Silazi dole. Silazi dole, sram te bilo. Džabe, ja njom pričam kad je on gluv. Srećko, molim te objasni mu.
Kao što vidite, kod mene opšta anarhija i opšte rasulo, ali nekako se snalazimo. Radimo. I ovo ću da nazovem mikrovrt, jer smatram da svako treba da ima bar jednu biljkicu. Jako lepo i jako vas ispunjava kad vi to nešto posadite, ono raste i vi gledate kako raste i brinete se i onda na kraju uberete pa pojedete ljudima. Pa to zlast, ne znam zato što ste, da li to zato što ste vi to sadili i pazili ili zato što je to stvarno tako, pa to ne može da skupi ni na jednoj pijaci, ni kod jedne babe na pijaci. Tako da vam je moj savjet, nema veze ako ste u stanu, ako imate balkon, posadite bar neko začinsko bilje ili bar jedan struk paradajza da imate. Taj čari paradajz, to vam je ko korov, to raste ko šuga. Znači, to ćete brati čitavog leta i on se utrese i posle imate i za dogodinu ako hoćete da sejete. Znači, eto, to vam je moja preporuka. Malo, samo jednu saksicu zalivajte i uživajte i vi i vaša deca i vaši gosti. Jer strašno je skup taj čari paradajz. Ja ne znam, mislim, sve je skupo, ali on je baš katastrofa. Vjerojatno što je pipao za brati, ali je jako ukusan. I ja ga jako volim, volim ga više nego običan paradajz. No, evo, ja se opet razdivanila, idem da perem ovo moje prljave nokte seljačke i da zalijem još paradajz, jer to mi je malo, nemam ovde vode blizu, pa moram da vučem kantom. A za sad toliko za ovo javljanje, pa se gledamo, slušamo sledeći put. Kao i obično, puno vas volim i pozdravljam. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.